Lazar Čolić, Zola i Marija Kulić imali su jedan od njihovih najinteresantnijih, možemo reći, razgovora, pa tako povela se tema šta će se desiti i ukoliko se oni vjenčaju i da li će Miljana Kulić uzeti prezime Čolić ili će zadržati svoje prezime Kulić. Može samo da doda prezime ili da se uda bez gostiju, bit će Miljana Kulić Čolić, rekla je Marija. I ovdje pravimo svadbu, rekla je Miljana. Stvarno, da otpišeš svoje prezime, rekla je Marija. Da, složila se Miksi. Kod nas tako neće da bude. To je poniženje za njenog oca, govorila je Marija, a Zola kaže, ili tako ili nikako, nije ponižavanje da ima moje prezime. Kakva Derventa je pored ovolikih gradova u Srbiji, rekla je Marija Kulić. Miljana i Zola, ljubavna priča širokih razmjera. Da li će se oni vjenčati, da li će zaista Miljana uzeti prezime Čolić, ostaviti Kulić? Saznaćemo kada dođe do toga i ukoliko dođe do toga, jer o njihovoj svadbi mnogi pričaju, da li će se zaista to sve realizovati. Vrijeme pred nama svakako da saznamo i da vidimo da li će to sve da bude kako je i planirano.